Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Nitro Nation Online, ljudi. Kaže se Nation nego Nation. Nation Online. Znači, tu je moj drug, Dušan Pro Gamer, tako se zove na YouTube-u. Posjetite njegov kanal i idemo u New Player. Ja nisam na New Player. Ja sam ovo već igrao i povezao se na moj stari nalog. Odnosno na moj YouTube nalog. Ja nisam. Čekaj, ja imam isto koliko i ti. A, ne. Ne, sebi nisam dao ime. Ne može. Šta ne može? Ne, nisam dao sebi ime. Pa nisam ni ja. Da hoću da sebi dam ime. Da možda me prepoznaš. A kako ja sebi dam ime? Lepo, obrišeš podatke i vizici. Dobre. Ljudi, odmah se vraćamo samo da sredimo ovo. Vidimo se. Da ja i dalje snimam. Jer je tačno. Da. I nastavljamo. Inače, ljudi, ja se zovem Sava. Da. Ja Dušan. Da. Zašto bi se zvao Dušan? Ki. Ja ću da uzmem ovog mini Morisa. On se zove Godman, ali što je stavio loptu? Nemam pojma, to je jedino što sam našao, nisam mogla da nađem zlatnog čoveka, gospode Bože. Umjesto se ne zoveš Goldman. Ima da dobijem copyright. Nemam pojma, zezam se, ne iću, naravno. Dajte mi daju copyright jer sam spomenuo zlatnu loptu u kanalu. Nema više para. City map, šta će mi City map? Ok, dobro, City map. O, ja sam ovo preigrao. Kako nisam? Pa ne sećam li da smo igrali baš ovako. Ne znam što je. Izvidite, da što ne pričam. Samo. Nego malo sam zbunjen, ovo je previd na kanalu. Čovječ, što mi ne zgodno. Ojoj, čoveč. Loš, odvratan start. Ali zašto su prvi leveli mnogo laki. Mada ovo nisu leveli. Zašto ćutim? Stvarno, čovječe, mnogo mi je dosadno ovako, ali ne znam šta da pričam. Ko je ovo na slici? Ko je to? Ajde. Malo sam i noob. Joj. Šta mogu da pričam? Ok, živim
sklopim to, tačnije instaliram ga na svoj auto. Samo auto. Aha, da, auto. Bugarskom. Što je ovo? Što su brove stvari, nemam pojma, ljudi. Neću samo da instaliram ovo. I ostalo ovo. I dobio sam samo... Ne znam koju zastavu da stavim. Eto. Koju su zastavu stavio? Inače, ljudi, ako se čuje nešto u pozadini, to je televizor, upaljenje. Nema muzike. Dušan, isključi muziku. Ne, ovo nije copyright. A, nije. Onda je okej. Čoveč, ovo neka stara ulica. Možda autoput za Beograd. Što god za Beograd? Nemam pojma. Vidim idu neka... Za New York, a? Ma baš će za New York. Ovako je lošu ulicu da stave. Ovo je Subaru brz. Ja sam ga imao prošli put, točnije pre kad sam igrao. Imao sam njega. I eto. Ljudi, vidite kako mi je jedno ima player. Ću da probam za sljedeću epizodu da ga promenim na Goldmin. I mi se ovako ne sviđa. Ovo skoro završavamo video, da? Ja barem završavam. Da promenim šta da... Evo, ovo će, ovo mi je najjeftinije. Ne znam šta da radim. Ćao! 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 Ja, meni dalje te. Da. Spagati!